Zaista i srpski sport. Ali previše, malo samo. Planina bar imamo. Da, planina imamo. Evo, malo je krenuo agresivnije Cigaranović, jer verovatno dobija savete iz ugla da mora da pojača da bi pobedio. Sada je naravno veliko pitanje i koliko snage ima Čalaković, oni koji kraće ili manje pažljivo prate boks, možda ne znaju, svaki napad bez ozbiljnog udarca je ozbiljan gubitak energije za boksera. Jeste, naravno. Vidite, sada spušta ruke, verovatno mu ponestaje snage, odnosno vazduha, ali... I kao da ga zove Cigaranović sada, čini mi se, izaziva na neki način. Evo, sada Cigaranović malo pokušava da posle eskivaže, odnosno... On pokuša neki udarac u napadu, ali evo, sada su se zagrlili. Boks! Dobar udarac iz kontre Čalakovića. Dosta čist boks, evo i na Twitteru imamo komentare da gledamo uzbudljivu borbu, ali... Primećuješ kako se samo, što je potpuno neverovatno, čuju ljudi iz uglova i tek po neko iz publike. To čini mi se samo da se poznavaoci boksa oglašavaju u ovoj fazi. Meč je poprilično izjednačen, možda blaga prednost Čalakovića, ali ima još cijela runda do kraja. Bliži se ponovo kraj runde. Čalaković. Napad. Zaista dobar napad. Ali posle znaka stop. Zadovoljan. Cigaranović to mu se broji, ali... Da li je udaraz bio posle znaka stop? Ne, očigledno. Čim Zdravko Milović broji. Verovatno ćemo vidjeti kasnije u usporenom snimku. Evo, kraj treće runde. Dalje je prethodne runde i onaj udarac posle kojega je Zdravko Milović brojao Cigaranovića. Videli smo u pauzi da su se ozbiljno naradili u oba ugla da osveže borce. Očigledno su solidno istrošeni. Solidno su istrošeni, svakako. Možda im je malo teže boksovati na planini jer treba potreban period adaptacije, odnosno aklimatizacije, što bi rekli. Kreće sada Cigaranović vrlo agresivno. Cigaranović verovatno na sve ili ništa. Nenade, ljudi u uglu znaju gde je bokser trenutno po rezultatu. Sigurno. Bokser sam teško može da bude svestan toga. Teško, to je dosta visok adrenalin, umor, tako da je to teško proceniti u samom ringu. Osim ako ste baš ubedljivi. Da, ali neretko gledamo da se obojica podjednako nadaju pobjedi bez obzira što borba nije bila izjednačena. Sada su očigledno savjetovali Cigaranović i ljudi iz njegovog ugla da krene i on to čini. Evo, sada je dobra akcija Cigaranovića. Pa ponovo. Pokušava... Šteta što je ovo posljednja runda, jer je meč sve uzbudljiviji. Evo, Čalaković verovatno zna da ima prednost, pa se kreće i krade vreme. I nemamo se gde ostalo i njemu previše snage. Balkan boksing je zaista kamp koji ima snagu da povrati boks. Na stare staze slave to čini i radi. Zato ovi bokseri znaju
šta dobijaju i koliko je u stvari teško u boksu, koliko su uslovi u Srbiji za boks teški. Međutim, Balkan boksing se izdigao na visok nivo. Evo vidite, dobra serija Čalakovića sada. Krenulo je iz dobrog napada Cigaranovića, ali onda iz kontre prvi put pogodio pa nastavio. Verovatno, gledalcima izgleda lako. Kažu, zašto ne uradi sada akciju jedan napad, ali što ga sad ne napadne. Što ga sad ne napadne. Sada, čini mi se, Čalaković ozbiljno bez snage. Da, ozbiljno bez snage. Ali viši je i dobro se snalazi u ovoj krađi vremena. Da, da, mislim, krađi ne, mislim, ništa negativno. Prosto i to je deo taktike u boksu, kada si bolji i kada imaš rezultat, trošiš vreme. Nije lako ni izbeći udarac. Nije lako, tako lako. Ali evo sad s kontraktom zadaje udarce Čalaković, ali Cigaranović na isti način to neutrališe. A sada će vrlo brzo kraj, vidjet ćemo ko je pobednik. Opa. Čekamo odluku sudija. Mislim su zaslužili i više aplauza. Bokseri koje smo gledali, Aleksandar Cigaranović i Haris Čalaković. Publika tiha, čeka odluku sudija, čekamo je i mi. Onda, vrlo kratka pauza, Nenade, još jednom, tvoja procena ovog meča, da vidimo da li ćeš biti u saglasju sa sudijama. Ne bih da dajem svoju procenu, jer želim da budem neutralan prema vojci. Neka sudije to odluče. Čekamo proglašenje pobednika, onda ćemo čekati centralnu borbu večeri. Odbrana titule sve slovenskog prvaka ili šampiona svih slovenskih zemalja, Milana Piperskog, da vidimo ko je bio ovde bolji. Pobeda za Čalakovića, bio je aktivniji, mislim da je to presudilo više napada. Vidite i reakciju publike da je pozdravila aplauzima tu pobedu i mislim da je Čalaković zaslužio ugovor sa dve jake promotarske kuće. Eto i kao mlad bokser imaće priliku za ulazak u ozbiljan profi ring. Kratka pauza pa se vraćamo na Zlatibor gde će boksovati Milan Piperski i Bogdan Procišin, borba za titulu šampiona svih slovenskih zemalja. Gledali smo sjajne borbe. Sjajne borbe i pre glavnog meča. Draga publiko, 10.000 nas je na Zlatiboru. Dajte jedan aplauz za sve boksere do sada koji su bili u ovom ringu. I pre glavnog meča podržimo večeras dve devojke koje počinju svoju karijeru isto odavde s ovog trga. Večeras za vas prelepe devojke, grupa Unisex. Pozivamo Tamaru Ivanu da čujemo dve pesme i da se malo opustimo pred glavni meč, glavnu borbu. Evo Ivana, termalno, Tamara je tu. Znači, isto što i mi, oni hoće isto što i mi. Znaj
lano, spada ko, kaži ko, može sve ti nešto drugo. Ovaj frajer mnogo je dobar, ni moj, nije moj, on je više tvoj zroj. Mjese sam zove da priđemo bliže, anđeli me zovu da im skinemo krila. Zato ne treba ti valja ni razlog, zato ne trebaju filozofije. Oni hoće isto što i mi, oni hoće isto što i mi. Zove da priđemo bliže, anđeli nas zovu da im skinemo krila. Zato ne treba ti valjani razlog, zato ne trebaju filozofije. Oni hoće isto što i mi, oni hoće isto što i mi. Prilike je za grupu Unisex da se pojavi na ringu. Pretu centralnu borbu večeri u kojoj ćemo gledati Milana Piperskog i Bogdana Procišina. Dakle, borba za titulu šampiona svih slovenskih zemalja sledi za 3-4 minuta. Publika na Zlatiboru vrlo raspoložena. Nekako su živnuli pred ovu centralnu borbu, što je očekivano. Imali smo liku prethodno da vide pobjede Petra Živkovića, Nikole Magovca, Nebojše Čurovića, Zvijezdana Vidakovića, Maneta Marčete i Harisa Čalakovića. Za minut dva idemo u boks ponovo. Gledamo centralnu borbu večeri Milana Piperskog i Bogdana Procišina. Bliže, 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 b
su večeras ovdje napravili. Lijepo da se vidim. Evo ja moram malo da izigram ovoga trenera. Boksarskom, Nenade, da te i vide gledalci, da ne misle da te snimamo od nekud. Tvoji utisci o celoj večeri pred ono što je centralni događaj večeri. Ja sam prezadovoljan, zaista. Uvijek kada vidim da ima dosta publike na boksarskim mečevima, to je znak da Srbi i ljudi u Srbiji u stvari vole boks i da je ovo jedan dobar znak da u boks vredi ulagati, da to Balkan boksing radi na pravi način i da boks ima svetlu budućnost u Srbiji. Sada ćemo gledati ono zbog čega smo se, ajde, da ne podcenjujemo ove momke koji su pre boksovali, ali realno centralna borba večeri, svakako borba za titulu šampiona svih slovenskih zemalja, odnosno odbrana titule za Milana Piperskog. U kontaktu se s njim sve vreme, pratio se i pripreme, kako ti deluje? Milan Piperski je zaista odlučan da odbrani titulu koju je osvojio u Zaječaru, da poboljša svoju poziciju na svetskoj rang listi koja je sada na 35. mestu i zaista verujem da će večeras pobediti, da je, znam da je klasa velika, visoka klasa za velike mečeve i nadam se da će već u narednoj godini imati šansu bar za titulu prvaka Evrope da boksuje. Milan Piperski je imao i veoma uspešnu amatersku karijeru. Startovao je prošle godine upravo na Zlatiboru kao profesionalac i mislim da će pobednički niz na Zlatiboru i večeras nastaviti. Ja mu to od sveg srca želim. Darko nije hteo da kaže, Darko Popivo, da ono što je bitna stvar kada je Balkan Boxing u pitanju, a čini mi se da ti možeš, momci zdrave glave su nešto na čemu vi insistirate. Milan je zaista onako iskonski pravi sportista i to je možda jedan od ključnih kvaliteta u njegovom profesionalnom usponu. Svakako, Milan Piperski je zaista jedan vrhunski pre svega čovek, potom sportista i bokser, porodičan, obrazovan momak koji je završio Fakultet fizičke kulture i mi zaista se trudimo da promovišemo porodične vrednosti, obrazovanje i bavljanje sportom, jer mislim da ako takve mlade momke i takvu decu budemo imali, da ćemo imati sutra zdravu budućnost nacije i svakako to radimo i pedagoški pristupamo kada su u pitanju i naše škole boksa, odnosno nacionalne škole boksa koje zajedno sa Ministarstvom omladine i sporta su počele da funkcionišu u Srbiji, koje su potpuno besplatne iz razloga da članarina ne može da spreči ni jedno dete da se bavi boksom, a to bi trebalo da bude i u svakom sportu, jer samo na taj način možemo sport učiniti dostupan svakom detetu, a ako se deca budu bavila sportom, zaista ćemo imati manje delikvenata, narkomana i svega ostalog negativnog što prati jedno društvo. Ti nastavljaš samo nevidljiv, mi nastavljamo, pratimo bokserski spektakl Zlatibor Boxing Night, sledi klimaks, odnosno ono najvrednije, centralna borba večeri, Milan Piperski i Bogdan Pronićin bore se za titulu sveslovenskog šampiona. Dragi gosti, za 3 minuta.
Dakle, sve spremno za centralnu borbu večeri. Nenade, vidimo za početak momka koji dolazi iz Ukrajine. Bogdan Procišin, 24 godine, a ovo su highlighti ove prethodne borbe. Borbe u kojoj je Haris Čalaković bio bolji od Aleksandra Cigaranovića. Odlična borba. Da. Inače, Novi Pazar je uvek imao dobre boksere. Znate, dobar bokserski klub sa tradicijom, bokserski klub Mladost. Recimo, Enad Ličina je iz tog kluba, škola Besima i Jukovića. Ovde je polako sve spremno za centralnu borbu večeri. Da, uzbuđenje raste i kod prijatelja Milana Piperskog, među kojima sam ja, ću možda biti malo i pristrastan, da mi ne zamerite. Ali zaista u Balkan boksingu se trudimo da budemo... Evo ga, meč za titulu sveslovenskog prvaka u VBC verziji, s obzirom na to kakvih boksera ima u slovenskim zemljama, ni malo lako doći do ove titule, a i jasno je da je to jedan od obaveznih stepenika ka borbama za evropsku krunu. A to su zemlje, najveća konkurencija je zemalja bivšeg Sovjetskog saveza, njihova škola boksa je zaista neprikosnovena. Edole, ni malo naivno Bogdan Procišin, ni na ovoj slici, a ni ovde vidimo ga, sprema se za izlazak u ring. Idemo na meč. I da čujemo tu mladu publiku koja je podržala grupu Unistek. Da čujemo jedan aplauz. Bravo, mi smo se... Ovde večera skupili, videli smo fenomenalne borbe, skupili smo se zbog borbe koja sledi. Sledi polusrednja odbrana titule sveslavenskog šampiona. Ja moram da kažem da je večeras ovde sa nama supervizor ove borbe, profesor doktor Miroslav Popović. Molim vas pozdrav za profesora doktora Miroslava Popovića, predsjednika Biroa Združenih sveslavenskih zemalja VBC verzije. Gospodin Miroslav Popović, legenda. Sudija u ringu je gospodin Aleksić. Jedan aplauz za gospodina sudiju i za sve sudije večeras koji su radili odlično posao. Sledi glavna borba. Izazivač je Bogdan Procišin iz Ukrajine. Plavi ugao. Bogdan Procišin iz Ukrajine. Nadimak mu je Mangus, 24 godine ima, vrlo mlad, ušao u profi ring, 11 borbi, 7 pobjeda. Bogdan Procišin, plavi ugao. Like a punk, you know that's unheard of. You better watch how you're talking and where you're walking, or you and your homies might be lying to chalk. Bogdan Procišin, pravi ugao. Izazivač koji će pokušati večeras da preuzme titulu u polusrednjoj kategoriji sveslavenskog šampiona. Aprila 2012. godine u Zaječaru postao šampion svih slovenskih zemalja, pobedio Bugarina Dragomira Toteva. Milan Piperski! I'm my chipmunks, man. I got this shit. Milan Piperski! Milan Piperski! Crveni ugao! Šampion za pojasom! Milan Piperski! Osam mečeva, osam pobjeda!
30 godina iz Zrenjanina. Večeras svi navijamo za Milana Piperskog. A sada volim... Draga publiko, molim vas da ustanete, sledi intoniranje himne, prvo Ukrajine, pa naše. A sada, molim vas za veliku podršku za našeg Pipera, nadimak Piper, Milan Piperski, svi smo uz njega. Prva runda. Pozovite dežurnog lekara da dođe za službeni sto. Pozivam dežurnog lekara da dođe za sto, molim vas. Dežurni lekar neka hitno dođe do ringa. Dežurni lekar neka hitno dođe do ringa. Poseban osim. Svi navijamo za Milana, Piper! Dakle, sve spremno za spektakl i za borbu Milana Piperskog. Nenade, ovakav uvod sa himnom i sa ovoliko navijača. Da, zaista, poseban je osjećaj, kao što rekao, boksovati i nastupati za svoju zemlju kad vam sviraju himnu i kad zagrlite svoju zastavu. To je zaista nešto neprocenjivo. I mislim da Piperski kao jedan dokazani sportski patriota će posebnim žarom večeras boksovati.
Sudi u ringu Predrag Aleksić iz Crne Gore, Jelenko Tamburović iz Bosne i Hercegovine, Đorđe Čadlijski, Tamburić, izvinjavam se, Đorđe Čadlijski iz Makedonije i Zdravko Milojević. Čuli smo ime merioca vremena, to je Lazar Delić. Videli smo oba ringa sa dosta ponosa, ti si puno puta o tome pričao. I Ukrajinci su odslušali svoju himnu, ono što nam služi na čast i što je normalno, ali tek počinje da zaživljava ovde. Nije bilo nijednog zvižduka, što je takođe lepo. To je lepa slika Srbije kada se aplaudira na protivničku himnu. Evo, počeo je meč. Predviđen da traje 12 rundi. Da li će tako biti, to ćemo videti. O tome će odlučiti Milan Piperski i Bogdan Procišin. Super velter kategorija. Približna kilaža. Mislim, Piperski 70 kg. Protivnik 69 i 900. Zaista zanemarljiva razlika. Da. Mlađi je Procišin, 6 godina. Iste su visine, zatim o zvaničnim podacima. Dobro se kreće Procišin. Čujete publiku. Ukrajinska škola boksa, jedna od boljih i prepoznatljivih u svetu. Kad uzmete obzir da su, recimo, braća Kličko, Ukrajinci iz te škole, to je dovoljno. Dovoljno. Da ne nabrajamo dalje. Razlika između mečeva, 3 ili 4 runde u stvari, i ovih za titulu, jeste upravo što znate da meč traje 12 runde i čak nekad kad nešto i možete da uradite, štedite snagu i energiju, kako ne biste ostali bez kondicije pre isteka meča. To je, boga mi, sa pauzama, 47 minuta u ringu, ni malo naivno. Ni malo naivno. Jako je važno, pametno rasporediti snagu. Ta 3 minuta u ringu, tam niko ne može pomoći. Sami ste zasluženi za svaki uspeh, niko nije kriv za poraz. Zato se bokseri na kraju izgrle i izljube od srca. Gde očekuješ da se lomi ovaj meč? Je li to 6. runda ili... Zaista ne znam, evo. Krenuli su oprezno, ali... Možda se zakuva. Kako će se dešavati. Sada dva udarca pod Perskog. Zapravo naša je Procišina. Očigledno čeka Piperski da se otvori. Da, čeka. Prva runda koristi da se zagreje, da otvori pluća. Spostavi borbu. Piperski je dosta iskusan bokser, ali ovo mu je tek drugi meč za koji se pripremao da boksuje 12 rundi, iako je Toteva u meču za titulu pobedio u 4. rundi prekidom. Lepo je boksovati za svoju zemlju i naročito kad vam se svira himna, to je poseban osjećaj kad možete na sportskim poljima, bar mi sportisti, nešto da uradite za svoju zemlju. Evo, kraj prve runde koja je protekla dosta izjednačena. Izjednačena u ispitivanju. Da čujemo i publiku koja skandira nadimak. Naših boksera sudije.